Kuc, kuc. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli ovog dana u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković i ovog jutra se družimo, ili večeri ako gledate snimak, u još jednom energetskom kutku. I danas ću sa vama podijeliti neke lepe energetske vežbice koje vam mogu koristiti da menjate, ljudi, energiju, čistite svoju energiju, energetsko polje, upravljate svojom energijom. Ja vjerujem da nema važnije stvari nego da naučimo da upravljamo svojom energijom, jer nije poenta samo živjeti dugo, nego živjeti dugo, kvalitetno, puni životne energije, puni životne radosti. Sada ću vas sačekati da vidite da je live krenuo. Podelit ću live, dobrodošli ste u moju grupu Reiki Dodir Duše, Možeš kraj priče, Zahvalno srce, Magnet za čude, gdje god osjetite poziv duše, tu možete doći. Mi smo sada evo ovako timski tapkali, mi svakog jutra u 10 sa našim timom imamo prelepu jutarnju rutinu, to je od ove nedelje, da se sastanemo i ono zajedno tapkamo i tako podižemo svoju energiju. A eto, ja volim sa vama da podijelim još neke stvari koje vam mogu koristiti da podižete svoju energiju. Samo da otvorim. E, a vi, voljela bih, ako bi vi hoćeli da podijelite ovaj live, jer ne znamo kome sve on može biti od koristi. Pokušavam da podijelim, a nisam konektovana na Wi-Fi na ovom drugom telefonu. Samo sekundica da ja to uradim i da mogu da vide i ljudi koji možda, jer ne stignu svima ove notifikacije da je live krenuo, pa je ovako u grupici zgodnije kad se podeli, pa mogu ljudi odmah vidjeti. Dobar dan, ajde da vidimo, kao i obično, odakle vas sve ima ovog dana. Pozdrav za Jasnu, za Vanju, da vidimo ko je još tu sve sa nama. I odakle, stavite srculence, stavite, možete i mjesto da stavite odakle ste. Ovog jutra bavit ćemo se vežbicama protiv stresa. Vjerujem da će svima to koristiti. Bukvalno da smanjimo stres kome smo izloženi. A svi su izloženi stresu, manje ili više. Neko je non stop. Stres je uzrok svih bolesti, uzrok svih poremećaja. Znate ono, kad ljudi više ne znaju od čega vam se neka bolest pojavila, pa samo kažu pa da, to je od stresa. I nije to laž da je od stresa, zato što kada smo pod stresom, u nama se događa čitava jedna hemija koja može i tekako uticati na poremećaje u našem organizmu. A sad ću vam objasniti na koji to način. Samo da podijelim ovaj moj lajvić na mom profilu. Pozdrav za Natu iz Aranđelovca, pozdrav za Gogu iz Bačke Palanke, pozdrav za Sloveniju, Vlastika. Evo ovako. Da podelim i u grupi Reiki Dodir Duše, možete poslati zahtjev da budete i tamo članovi ako vas Reiki zove, privlači, ako biste želili da više naučite o njemu. I ljudi, slobodno se možete i meni javiti, vjerujte mi, prilično sam onako miroljubiva. I osobe koje znaju, koje su moji učenici, znaju da ja nisam od onih učitelja koji će vas vređati, koji će vas onako ubijati u pojam. Ja želim i volim da ljude učim kroz ljubav. I to je ono, kroz ljubav i kroz povezanost sa Bogom, to je moj sistem rada. Znači, nema ono, iako Reiki ne propagira ni jednu religiju, ja tek kad sam ušla u Reiki sam osjetila još više tu povezanost sa Bogom. Tako da, eto, ako osjetite zov duše da želite naučiti Reiki, ja sam tu za vas. E, za početak ovog jutra ja ću popiti moj zdravi napitak, pošto još nisam stigla. Ne, ovo nije višnjevača, nije ni neka rakija. To je čista aloe vera. Znači, ne, ovo aloe vera sa jabukom i sa brusnicom. Ako nekoga bude ovo zanimalo, ljudi, ja se i ovim proizvodima pod znacima navoda bavim već 7 godina. Već 7 godina pijem i koristim sve ove zdrave sokiće i dodatke ishrani. I ono što mogu reći, da ranije osoba koja je bila stalno bolesna, od 2014. Bogu hvala, ono,
bukvalno kod lekara otišla nisam. Moji članovi porodice, niko nije bio bolestan od korone. Opet kažem Bogu hvala i svemu ovome što radim i što preduzimam da do toga ne bi došlo. Znači nije ono kao lako je biti zdrav, lako je biti pozitivan, lako je biti ovako, nije uopšte lako. Zato što na tome treba raditi. Ostavljam ti oljice, čekajte, a imamo tamo i celu ovu žutu aloju, ne brini. Tako da ako vas zanima kako da dođete do ovih proizvoda, kako da možda pokrenete i poslovnu mogućnost od toga, meni to na kraju pameti nije padalo pre 7 godina dok sam radila u banci. Sanjala nisam da ću jednog dana, zahvaljujući tome što pijem te sokiće za zdravlje, bukvalno sebi obezbediti slobodu i mogućnost da živim gdje god želim, da budem gdje god želim i kad god želim, a da je moj posao uvijek sa mnom. Tako da je to isto jedna prelepota. Ali to nije sad tema ovog live-a, to je to. Ja volim da dobre stvari delim sa ljudima. To je meni u genima i ne znam, ja nekako, kada ne bi delila, ne bi bila živa, čini mi se. I ja nekako tako volim i želim da i druge ljude učim. Delite ljudi ono što je dobro, delite ono što vam je pomoglo. Nemojte ćutati, možete nekom život spasiti. A ja upravo to i radim, od kako sam čula za ove proizvode, pričam o njima, jer na jednom seminaru kada sam upoznala ženu koja je rekla da ja pre 20 godina nisam čula za ove proizvode i za ovu aloju, ja danas ne bi bila živa. Lekari su me otpisali, zvanična medicina me otpisala, težak oblik karcinoma sam imala i evo me danas sa vama. Tako da ja uvijek kad prenosim ovu informaciju, prenosim je kao da nekome od toga život zavisi, jer možda zaista i zavisi. Idemo sad, drage moje duše. Nataša, pakuj se i dolazi i ti. Olja mi stiže za nekih 2 sata. Tako da čekamo i tebe. Nemoj to da gubiš vreme, komentariš ti, nego pakuj se i dolazi. Evo ovako, ljudići. Danas ćemo se baviti, 3 vežbice ću vam pokazati kako da na 3 načina se oslobodimo stresa. Mnogo jedan dobar način, lak način i kao i uvijek što vam ja pričam, dobre stvari su jednostavne. Ja mnogo volim jednostavne ljude, jednostavne stvari, jednostavne meditacije, jednostavnost. Meni je savršenstvo od uvijek bilo u jednostavnosti. Ako je neko podelio, neka ovdje napiše, ja ću vam se posle lično zahvaliti. I hvala vam zato što širimo dobre stvari. Širimo, evo, meni se puno ljudi ovih dana javlja i kažu mi kako ove vežbice vam pomažu. I meni je to gorivo, meni je to ono, samo još jedna dodatna energija da vam dajem još više. I to je tako. I kažite mi, možete podeliti u komentaru, da li vam se sviđaju ove vežbice, da li i vama služe, da li osjećate promjene kod vas? Ajde, da čujem. Hoću to da vidim i onda polako krećemo i danas u ove 3 energetske vežbice. Ljudi, evo, zamislite jednog takmičara koji se takmiči, ne znam, na 100 metara, trči na 100 metara. Idemo u jednu sprint, Huseina Bolta, zamislite, tamo na onoj startnoj liniji, gde sedi, onako, znate kad kažu, pripremi se, pozor, jesu, sad, i onda pukne onaj sudija iz pištolja i oni kreću. E, ovako. Mi ljudi smo kao ti trkači na toj startnoj liniji. Ali šta se događa? Kad su oni na toj startnoj liniji, oni su onda u onom modu bori se ili beži, ili smrzni se. Znači mi imamo taj mod, to je onaj životinski mod u nama. Kada smo pod nekim stresom, naše telo se sprema. Znači sva krv pojuri u dlanove, u noge, mi se spremamo za trčanje, spremamo se da napadnemo ili spremamo se da bežimo ili ono kako se sledimo se kada smo pod stresom. Znači imamo ta 3 moda, to su iskonski oni životinski naši modovi koji su nam omogućili da opstanemo na planeti Zemlje, nije to ništa loše. E sad, trkač na startnoj liniji je upravo u tom modu, on se sprema da trči, znači beži. I sad, u njegovom telu se događa čitava hemija. Kreće da radi adrenalin, kreće kortizol, kreće sva krv u udove naše, zaustavlja se varenje, zaustavlja se razmišljanje. Znači, čitav fokus je na tu trku i na taj stresni trenutak. Ali, kada opali onaj sudija i kada da znak, pozor, jesu sad, Usain Bolt istrči tu trku za 9 sekundi, znači, trka se završi, on onako polako istrči,
nivo svih tih hormona, adrenalina, kortizola i svih tih, cele te fabrike hormona lagano se vraća u normalu i u roku od nekih par minuta njegovo telo se lagano regeneriše, on se oslobodio svog tog stresa, napetosti, adrenalina i vraća se u normalu. A mi ljudi, znate kakvi smo mi? Mi smo kao Usain Bolt koji stalno trči, koji je stalno u tom položaju, pripremi se, pozor, jesu sad. Mi se stalno bojimo šta je sad sljedeće što će da me snađe. Kako ću danas da platim račune, kako će dete, ne znam, da li je dete dobro, da li je suprug završio na poslu. Stalno smo, šta će sad na poslu da me snađe? Stalno smo u grču, stalno smo u stresu. Kada smo u stresu, bukvalno smo non stop u tom lako. U tom stanju nema napretka, nema razvoja, bukvalno smo zaustavljeni, zgrčeni, ono, zablokirani. Ove vežbice koje ću vam pokazati pomoći će vam da se brzo oslobodite straha, anksioznosti, upravo tog stresa. Hvala Tanjočka na svemu što deliš sa nama, ne mogu ni zamisliti svoj život bez tebe, ti si svakodnevno sa mnom kao da si član moje porodice. Hvala ti Sunce. Ali isto moja preporuka, nikad ni za koga nemojte se vezivati u smislu da bez njega ne bi mogli da živite, kogod to bio, znači i najrođeniji član porodice, i ja, i bilo ko koga volite. Divno je što cenite to što vam se daje, to što dobijate od srca i hvala vam na tome do neba. Ali nikad se ni za koga nemojte tako vezivati jer je preveliko vezivanje uzrok velike patnje. Znači, u trenutku kad ta osoba, možda ja neko vreme neću posle raditi live-ove, bukvalno ćete, ono, ne valja stvarati nikakvu vrstu zavisnosti. To vam priča osoba koja je bila jako zavisna od ljudi, od stvari, od događaja, od svega i svačega. I onda sam shvatila koliko mi je to zapravo oduzimalo energije. Umjesto da mi daje i obnavlja moju energiju, to je oduzimalo i meni energiju i toj osobi kako je ta moja zavisnost bila upućena. Eto, to je jedan ovako ubrzani ovako savjet. Evo sad, pošto sam popila alojicu, posle alojice pije se voda. Zato što je aloja sada krenula da čisti ceo ovaj moj probavni trakt, bukvalno od ulaska do izlaska, i da čisti, hrani i brani moje telo. A ona utiče i fenomenalno na kvalitet sna, na raspoloženje, na energiju. Ljudi, kad popijete nešto što u sebi sadrži 200 hranljivih sastojaka kao što je aloe vera, ja ne mogu da vam opišem kakav je to, koliko vam se koža promeni, koliko vam se fizički opis vam se promeni. Jednostavno je nešto veoma zdravo. Koga bude to zanimalo može da mi piše pa ću mu objasniti šta i kako u detalje. E ovako, prva energetska vežbica koju ćemo danas raditi za oslobađanje od stresa je mnogo jednostavna, kao i sve tri koje ćemo raditi, ali prva je najjednostavnije. Znate ono kad smo pod stresom, šta uradimo kad vam se nešto desi, kad nešto, ili kad vas nešto uplaši, uhvatimo se za glavu. To su radili još naši preci, kada bi možda im se nešto desilo strašno, to radimo mi i dan danas. Zašto to zapravo radimo? Verovali ili ne, to je jedna divna energetska vežbica koju mi radimo nesvesno. Sada ću vas naučiti kako da je radimo svesno. Kako to ide? Eto, tako što ćemo... Naša ruka je elektromagnet. I naša krv puna je gvožđa i sami to znate. I naša krv je zapravo jedna vrsta elektromagneta. Znači, mi kad stavimo ruku na naše čelo, kada nam se desi stres, šta se zapravo dogodi? 80% krvi iz naše glave, iz našeg prednjeg mozga, odlazi bukvalno u ekstremitete. Spremamo se, zabori se, beži ili smrzni se fazu. I jednostavno to je jače od nas, mi to u trenutku ne možemo kontrolisati. Jednostavno to je reakcija našeg tela. Ali kada naš elektromagnet, ruku, stavimo na čelo, mi ćemo na taj način privući krv da se vrati u glavu, da nam se vrati pažnja, vrati koncentracija, da se polako smirimo i umirimo.
verovali ili ne, samo ovako kad uhvatite sebe za glavu, vi već radite jednu energetsku vežbicu, bukvalno ono, vraćate krv, probajte, kad ste pod stresom ili ovako, i to je jedan jako prijatan položaj. I bukvalno jedan minut, dva, tri držite ruku na glavi. I možete i ovako, možete i sa drugom. A ako to nije bilo dovoljno, možete i ovako. Jedna ruka sa jedne strane, druga sa druge. I palac ide na slepu očnicu. Evo ovako. Ja sam sada stavila, znate ono kao kad vas boli glava pa kad ovo uradite. Nije to slučajno. Bukvalno nije potrebno ni da masirate, samo ovako držite. Znači ruke na čelu i prsti ovo palci na slepu očnicama. I uradili smo jednu prvu energetsku vežbicu za oslobađanje od stresa. Hajde probajte i osjetite i kažite mi kakav je osjećaj kad tako držite ruku. Verujte mi kad mislimo da nismo pod stresom, mi smo vrlo često i tekako izloženi raznoraznim vrstama stresova. Evo, jedan način da pomognete sebi protiv stresa je upravo ova vežbica. Stavite mi ocjenu kako vam se sviđa ova vežbica i kako vam se sviđa ovo do sada. Tako ja radim kad imam migrenu. Eto, intuitivno mi znamo šta zapravo i kako možemo sebi pomoći. I to je bila naša prva energetska vežbica za danas. Idemo na drugu energetsku vežbicu. Isto je znači protiv stresa. Stavit ćemo našu ruku na naše srce. Evo ovako, možemo desno prvo. I udarat ćemo, znači, ovaj predeo ovdje, između četvrtog i petog prsta. Ovako. Znači, jedna vrsta tapkanja. Evo ovako. Znači, ja ću sad staviti ruku na srce. U isto vrijeme stimulisat ćemo i našu srčanu čakru, kako bi je lagano umirili. Stimulisat ćemo i ovaj meridijan, koji, jučer sam pričala o tom meridijanu, meridijan trostrukog grejača. Pričat ćemo neki put više o njemu, ali upravo njegova uloga je najveća upravo u tim bori se ili beži, kako se zovu te reakcije. Kada mi tapkamo taj deo, to je znači jedan od naših energetskih puteva. Tu imamo tačku na tom energetskom putu i kako mi tapkamo taj deo, bukvalno zaustavljamo hemijske reakcije u telu. Kad kreće stres, kreće i ono, cela fabrika hormona da se pravi. Evo, jel vidite? Znači, ovako ćemo udarati. Možemo li na nekom drugom to raditi? Pa zašto bi to radili? Bolje da on sam uradi. Da jednostavno poveže sebe, svoje delove sebe. Osim ako je dete u pitanju, pa ja to da dete ne razume, ali ovo su toliko jednostavne vežbice, znači mogu da ih radi i pacijenti koji su ležeći i kojima ono, samo da su ljudi svesni, da mogu to svesno da uradi. Pa možete raditi na drugome, ali mislim da nema potrebe. Inače, ko je reikista uvek kad radi ovakve energetske vežbice, hvala što si me Ana Marija podsjetila, bukvalno, a koji je kučić u pitanju, to ne razumem pitanje. Znači, evo ovako, udaramo i to je jedan minut. Ruka je na srcu i između četvrtog i petog prsta ovaj predeo ovdje tapkamo i stimulišemo ga. I tako prekidamo dakle ovaj haos od hormona u našem organizmu. A šta štene kuće? A, misliš za kuće da radiš? Probaj. Moraš to kuće, ne vjerujem nešto da je kuće pod stresom. Ali eto, možeš mu... Pa i kućići vole kad im stavite ruku ovdje, zar ne? I mačići to vole. I jednostavno, prije to bilo kome. Bebi možete to uraditi. Eto, jedna kratka energetska vežba. Druga je znači ova da stimuliše. I ako vam ovo nije bilo dovoljno, promijenit ćemo ruku i udarat ćemo, znači sada ovu drugu. Znači isto, između četvrtog i petog. Prsta, ruka nam je na grudima, na taj način i srce, znači srčanu čakru našu stimulišemo i stimulišemo ovaj meridijan triple warmer, odnosno trostruki grejač. Pozdrav od moje ćerkice Teodore. Kaže da Tanja zna i za mene. Pozdrav za Teodoru od srca. Evo, jedno veliko srce za Teodoru. I to je, ljudi, druga vežbica. Treća vežbica, kada smo besni, znači ono kad kaže... Evo ovako, uhvatit ćete ruke u pesnice, mislite na taj vaš stres, mislite na tu osobu koja vas nervira. Zamislite kao da ste stavili bokserske rukavice
I kao da se spremate da ćete upravo da je nokautirate. Šalim se, ovo je čista improvizacija moje vežbe, da bi vam bilo jasnije. Znači, ali mislite na taj svoj stres. Čvrsto stegnite ruke ili na neku vašu anksioznost ili strah. I, znači, jako stegnite ruke ispred vas ovako. Čvrsto. Zamislite taj vaš stres. I sad ćemo ovako uraditi. Bukvalno ćemo... Udahnut ćemo sa rukama iznad glave u pesnicama, znači ovako. I sada ćemo rukama naniže kao da cepamo drva sekirom. Idemo, ruke ispred nas. Na taj način mi stavljamo ruke, idu duž svih naših čakri. Duž našeg centralnog meridijana, koji je isto jedan od važnih energetskih puteva. Na ovaj način mi ćemo, ljudi, izbacivati svoj stres i lagano ćemo ulaziti u jednu nežnu, divnu, isceljujuću energiju bez stresa. Eto, je li bilo teško? Tri energetske vežbice za koliko? Ja ne znam, koliko traje ovaj live? Može li mi neko napisati? Evo, ne znam, ja kad radim ove live-ove, ljudi, ja to toliko volim, ja nemam pojma, ne znam ni gdje mi je sat. Znači, mislila sam da mi je sat na ruci, ali nije. Evo, sad je 11.06. Sad ću ovaj isti live uraditi i na Instagramu, mada nikad nije isti, tako da ako želite dođite i na Instagramu, da podelimo još malo dobre energije, da podelimo još malo energetskih vežbica. Grlim vas, ljubim vas, želim vam predivan dan. Ljudi, javljajte se, pišite, kažite mi kako vam se ovo sviđa, delite vaše iskustva. Volim vas, grlim vas, delite live. I javljajte se za individualne tretmane, ako želite naučiti Reiki uživo ili na daljinu, tu sam za vas. I naravno, ako želite ovaj divni, nežni sokić od aloje, tu sam i za to. Već godinama sa vama. Volim vas!